Beleid Orbito. Zamerice Božo! Zamerice Božo! Desci momče! Jau! Odličan snimak sam napravio, šerife! Znaš šta, Božo? Od kako si postao pasionirani fotograf, zapustio si svoj posao. Čitavo selo se žali na buku koju pravi tvoj nečak i tvoji drugari. Odmah da si srušio to što prave. Razumem, šerife. Razumem, vaše veličanstvo. Dobro je, Zubo, okreni nadole. Šta bi? Dođevalo, Božo, mislio sam da je raketa eksplodirala. Raketa? Unutra ima 10 kilograma baruta. Ja sam mali astronaut, Ujka zameniče. Lansirat ćemo satelit u orbitu. Žao mi je, momci, ali ovo moram da srušim. Takvo je naređenje. Stoj, ovo smo zagradili za tebe, Božo. Stvarno? Pošto toliko voliš da snimaš, hteli smo da ti budeš prvi koji će napraviti film iz svemirske kapsule. Postaću poznat i slavan. Samo nešto da pitam. Kako da znam da će ta raketa dobro raditi? Prodavao sam mleko i za taj novac kupio plan za gradnju. E pa kad toliko košta, mora da je dobra. Idem samo da donesem kameru. Srećno, Ujka zameniče! Dobro, drži kameru. Božo, spremni smo da lanciramo. Spreman, čini mi se. Polazak! Polazak, spreman! Počni sa odbrojavanjem! 10, 9... Pađite, momci, nešto nije u redu. Prestani sa odbrojavanjem! Teško nama. Ovo je prvo horizontalno lansiranje u istoriji. Šta sada radimo? Prvo da ti kažem, dete, nemam ni ja pojma. Uda, zamjenik Boža je u orbiti, pola metra od zemlje. Predstavnik zakona u prizemnoj orbiti. Sad je zamjenik Boža slavan, ali ipak da ga zaustavimo, već je 17 puta prošao voda. Možda će ga ovo zaustaviti. Donesite mrežu za hvatanje sobama. Probat ćemo s njom. Mora, da sam poludeo kad sam pristao na ovo. Evo ga opet. Imam mnogo smešnog ujaka, zar ne? Maxo, telefon, zovu te iz raketne baze. Razgovarat ću s njim. Da, razumem. Da, hvala vam. Šta bi? Ako se Boža bude držao u pusta, sve će biti u redu. U pomoć! Da bi se zaustavio, napravi padobran. Dođavola, nije im dosta što sam astronaut, sad još da budem i krojačica. Je dobio poruku, Maxo? Nadam se da jeste. Ujakove pantalone! Ura! Uspelo je! Ura! Čestitam, Ujka zameniče iz svemira! Zameniče Božo, novine nude $10,000 za tvoje filmove iz svemira. Hajde, momče, daj da vidimo film! Brzo! A od čega mislite da sam napravio držače za padobran? Od pertli? Padobran od $10,000. Nema veze, i onako ih potrošio sve na čašćavanje.